Gledamo ovde za koga navijamo. Pa ti danas za Francuze, juče ja si mnogo navijao za Srbiju. Francuska! Francuska! Srbija! Francuska! Čuvajte se u prvim redovima, čuvajte se u prvim redovima. Za sada je borba prilično izjednačena i dalje se svi drže 3 na 3 i dalje. Do pada, je li tako? Da, ko prvi padne on će biti gotov. Nadam se iskreno. Svi su na nogama još uvek. Čini se bolja borba nego juče, neizvesnija i dalje svi na nogama. Da, veoma je neizvesno do kraja. Pali su borci tamo, izgleda da je pao borac iz Srbije. Borac sada je oborio našeg borca, ima i višak i mislim da će to značiti kraj. Bar za prvu rundu. Bravo! 2 na 1, tako da momci samo pametno. 2 na 1. Prva runda je dobijena za...